Mogu da vam poručam u vezi ovih sada praznika koji su prošli i koji nas čekaju, da treba biti oprezan u vezi sa hranom. Naime, obilje trpeze i raznovrsne ishrane koje se nude ovih dana mogu i tekako da utiču na zdravlje, pogotovo hroničnih bolesnika, ljudi koji imaju problema sa gastrointestinalnim traktom, ljudi koji imaju povišen pritisak, problema sa bubrezima i tako dalje. A i kod zdravih ljudi takođe, preumerenost, odnosno prekomerna količina hrane koja se unese u kratkom vremenskom periodu bez adekvatne fizičke aktivnosti itekako može da utiče na neprijatnosti tipa problema sa organima za varenje. Tako da je moja preporuka u suštini da budete vrlo umereni i pažljivi u vezi kombinovanja hrane. Pa eto, ako imamo trpezu za obrok, gde imamo raznovrsnih namirnica od obroka predjela, pa glavnog jela, pa dezerta i tako dalje. Moja preporuka je da se ne opredelite za sve to, nego da izaberete bar nešto. Ako jedete predjelo, nemojte glavno jelo. Dezert kasnije, kroz sat dva, dok jednostavno odmorimo malo taj naš gastrointestinalni sistem. Drugo, nemojte da pijete mnogo tečnosti, nemojte uopšte da pijete tečnost uz obrok, nego polako žvaćite hranu, strpljivo i polako, i što manje i manje količine hrane unosite u jednom obroku. I još nešto bih rekla, da je fizička aktivnost ovih dana i tekako dobrodošla. Inače, a sada pogotovo, obzirom na to dugo sedenje i mnogo, mnogo veće količine hrane koja se unosi. U svakom slučaju, umerenost u količini i pojačana fizička aktivnost bi trebalo da bude onako na prvom mestu.